Pa nema to. Kaže, ko ne sluša ženu, taj nije u braku. Tako ku? Ovo je prava reklama. Žilu ćeš kume to do rasa, tako briga. E, pa vidiš. Neki kar u šumi, nema šumu kada zbog kristala. Može, to je satelit. Kroz... Ja mogu sam oko sve se raditi. Vaše je ove, a nisam ja da pokušam.